Viktor Viktorija, naziv je predstave koja će u pozorišnoj Terazijem 8. juna biti izvedena 50. put i zato smo goste zvali glumicu Minu Lazarević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Zar je moguće već da, kako to tako brzo prođe tih 50 izvođenja? Pa da se ja pitam, bilo bi ih i više. ali prosto scena je prenatrpana i drugim naslovima. Svaki godin izbacujemo novu predstavu, tako da onda... da bi se postiglo sve. Viktor Viktorija je predstava na koju sam ja posebno ponosna. To je nešto što čekaš kada se baviš mjuziklom, onda čekaš da ti se desi takva uloga, da pokažeš onako sebe u punom svetlu i sve što znaš i sve svoje iskustvo, tehniku izvođenja, umetnost, talenat, dakle sve je sublimirano u jednoj ulozi. Dakle, rađen čuveni brodvijski hit po filmu Viktor Viktorija i na Brodviju i filmu glavnu ulogu je tumačila Julie Andrews, za koju je to i pisano. Tako da, eto, to sam ja ovde. Jedna divna komedija u kojoj solo pevačica, operska pevačica, posle neke prevare i neuspešnog posla, ona je engleskinja u Parizu, ostaje bez kinte, potpuno švorc, upoznaje se sa takođe neuspešnim showmanom, da kažem, pevačem i klaviristom koji radi u jednom buvljivom klubu. Dobro. I njih dvoje smišljaju prevaru da bi uspeli u poslu, da bi zaradili novac i da bi se podigli iz tog neuspeha u kome su oboje. Kao tandem nastave karijeru tako što će ona da se maskira u muškarca i da bude imitator žena. Dakle, dupla... Da, jedna od ocena je da je ovo vaša životna uloga. Hvala. Nekako ste mladi da već imate životnu ulogu, ali sudeći po žaru i energiji i osmehu koji pričate... Ne, nisam mlada, za musical ne. Za musical ne. Musical je vrlo specifičan žanr gde glavne uloge prosto zahtevaju i kondiciju i snagu i specifičan vid izvođenja. Dakle, i sve glavne uloge su i pisane za mlađe glumce i glumice, tako da kao i sportu, kao i baletu, do nekih godina treba odigrati ono veliko, a posle, dakle, glumac nikada ne stari u nekom smislu. Ostaju neke druge uloge, ko zna šta će još da se dešava do moje 103. godine, ali za ovakve uloge je bitna starost. Reklo bi se da vam prija, ako dozvoljate da zaključim. Jako, jako. Ja mnogo volim musical, tu sam odrasla. To je moja druga kuća, ja sam tu ko riba u vodi. Jedino što to zahteva, kažem, specifičnu kondiciju, mora da se trenira, mora da se bude stalno na sceni, mora da se radi na sebi jako. Premijera je bila 11. juna 2014. godine, bila zakazana za neki drugi termin. Jeste, nas su zadesile poplave i prosto je bilo neumesno u svemu tome da mi radimo tako nešto, tako da je to malo pomereno bilo, ali uspešno se izvodi pred punom salom. Divne su reakcije, prosto to je predivna komedija. Uopšte publika jako voli naš repertoar zato što su to spektakli. To je, čak i oni ljudi koji se ne vide, oseti se njihovo prisustvo. Ima preko 100 izvođača i cele ekipe koja opslužuje jedan musical. Neki se ne vide, recimo u Viktor Viktorija se hor ne vidi. Oni su iza scene i ozvučeni su, samo se čuju. Tehnika koja opslužuje, koja pomera ogromnu kulisu. Dobro. Dakle, iz dva dela je kulisa, dakle, minimum njih petorica moraju da guraju jednu. Znači, desetorica u jednom trenutku su na sceni. Oni se ne vide. Ali zašto se, recimo, ne vidi hor? Kakva je to sad scenska logika? Zar ne treba pokazati jedan komad što glamuroznijim, posebno s ovakvim kostimima, pa još staviti i te ljude da se vide... Jeste, ali prosto tako je... A vi ste ih stavili iza zavise. Da, tako je koncipirana predstava da je samo potrebno to neko zvučno podebljanje, da tako kažem. A nije raspisano u samom libretu, u samom scenariju da taj hor postoji na sceni. U nekim mjuziklima postoji na sceni, a u nekim mjuziklima ne postoji, nego se samo čuje. Pojačava zvuk. Pevaju i članovi baleta, pevamo i mi, svi pevamo, da bi bilo što bogatije. Da. Kako se obeležava 50. put, pa 100. put, pa 150. i tako dalje?
jednim gostovanjem u samo jednom jutarnjem programu ili na sam dan izvođenja ćete nekako skrenuti publici pažnju na to da je to nekako svečanije u odnosu na sve ostalo? Pa ja bih voljela da mi skrenemo pažnju svakako na svaki mogući način, zato što je 50. izvođenje ovako velike predstave veliki uspeh. Pre svega nas kao izvođača da istrajemo. Moram da kažem da to je jedna stvar na koju sam takođe jako ponosna, a to je energija koja postoji u toj predstavi, a koja uvek zavisi od ozgo. Dakle, pre svega od reditelja, to je Miša Vukobratović, zatim od mene kao nekoga ko je zaprega, ko vuče celu stvar i Vujketa koji je pored mene, Dragana Vujića, koji je takođe non stop tu sa mnom. Odatle kreće energija, odatle kreće cela priča i kad je to pozitivno, onda i oni koji su oko tebe svi, koliki god da je njihov zadatak, onda i oni rado dolaze to da rade. Nikada nismo došli, niko od nas, kakav god da mu je zadatak u predstavi, niko nikad nije došao neraspoložen. Tu je Jelena Jovičić, tu je Aleksandar Srećković Kubura, tu je Vladan Savić. Dakle, divna je jedna ekipa i mnogo se dobro provedemo na svakoj predstavi. Da li isto tako i na ženitbi i udadbi, na svih čeritiju, na čorbi od kanarinca, na svim crtanim filmovima koje sinhronizujete i na čemu sve još? Da. Znate kako, ne dođemo mi svaki put raspoloženi da igramo. I nekad smo i umorni, nekad smo bolesni, povređeni, nekad nam se desilo nešto. Mislim, svačega tu ima. Ne znam prosto da li mi je teže da igram vesela nešto što je tužno ili tužna nešto što je veselo. Ono što je suština i što me uverava da sam na pravom mestu, to je što svaki put posle predstave izađem bolja nego što sam došla. Dešavalo se da Ljuba Bandović i ja dođemo na čorbu od kanarinca potpuno smavljeni od nekog snimanja, od nekih proba, od života. Mislim, nebitno je, možda sam tog dana imala slobodan dan, a to mi je najgore, zato što tad jurcam, ručak, spremaj, vozi decu, ovamo, namo jesti, onda dođem praktično da se odmorim na predstavi. Jer znam da tih dva sata nema telefona, nema jurnjave, nema, znači tu sam, gde sam i to je to. I uvek uzme te predstava. Dakle, ti ne možeš da ne budeš u tome. Ako si iskren u tome, ako to voliš, a ja zaista jesam, publika te uzme, uzmete sam komad i jednostavno katarza se dešava i odeš super kući. A 98. godine, dok ste snimali Porodično blago, imali sasvim neke druge obaveze, možda planove, gledište na život, sve je bilo neko drugačije, jer smo svi bili mlađi. Da. Da li je sve bilo drugačije? Mene prati beba i dojenje kroz sve moje serije. Dakle, u Beloj lađi sam rodila Marka i Ivu. Neposredno pred snimanje Porodičnog blaga sam rodila Luku. Tako da, to je nešto što mi je lepo i što pamtim. Stalno je bila neka jurnjava, stalno se žuri, stalno milion obrtaja, ali ja mislim da sam ja predodređena za takav život i ja drugačije ne mogu sebe ni da zamislim. Jednostavno to me održava. Čupka je tada izgledala i radila... Dobro, dakle ti to? Da li mi da probam, a? Čekaj, molim te da vidim. Šta gledaš? Cenu gledam, cenu. Dobro, jer ti se sviđa. Haljina je vrlo lepa, ali što se cene tiče, morat ćeš da pitaš tatu. Jer ako je i za maturski, mnogo je. Vidi, vidi. Pa kad si to kupila, Seko? Nisam još kupila, moram prvo da vidim šta će tata da kaže. Tata će da kaže koliko to košta. I šta na engleskom znači middle? Srednji. A da, srednji. Ili, a kako ti izgledam, a? Izgledaš ko ćerka vlasnika plantaže pamuka. Pre nego što je prohujelo svima. Evo je plantažera, dobar dan. Šta plantažera? Tata! Vidim. Šta je to? Za maturski bal. Šta kažeš, a? Koliko to košta? Pitam, jel ti se sviđa? A ja tebe, sine, koliko košta? Pa valjda nešto prvo treba da ti se svidi, a onda ćemo koliko košta. Obrnuto, ruka moja. Da li će nešto da mi se svidi, zavisi upravo od toga koliko će da me košta. I da vidim odakle ću i da vidim, ej, nemoj da me vatati ujutru na brzak. Možete vi da sačekam dok se vratim. Pa što znači? Samo to. Da.
Mi smo već otvorili neke sasvim druge teme koje se odnose na porodicu, na slobodno vreme. Šta ima novo? Šta radite? Šta vas okupira ovih dana? Ovih dana intenziviram pripreme teksta za moj kabare. Već duže vreme osjećam potrebu da to napravim. I sad će se sasvim sigurno to u narednih par meseci desiti kada sklopim sve priče, kada vidim šta je to zapravo. Znam otprilike, ne otprilike, znam koja je tema, znam o čemu želim da pričam, ali moram da imam to na papiru. Tako da to je nešto što pripremam. Sin najstariji, Luka, priprema se za prijemni, polaže prijemni za pravni. Ide na pravo? Jest. Da, imat ćemo advokata. Iva završava treći razred, osnovne, prvi muzičke, svira klavir. Marko, sad upisali smo prvi razred, on je školarac od jeseni, tako da u kući već me zezaju. Mama, imat ćeš još jednoga da učiš sa njim za školu. Tako da ja četvrti put idem u školu, već sam potpuno luda. Ali sam tablicu množenja usavršila do krajnje granice. Eto, dokaza da se može sve. Apsolutno. Sve se može. Apsolutno. Hvala puno na gostovanju, Mina Lazarević. Zvali smo jer 50. put izvodi glavnu ulogu u Viktoriji 8. juna u pozorištu Matematina. Hvala puno na gostovanju. Tako je.